čovjek se uči i školuje za mnoge stvari dokle je živ. A ovi današnja ova djeca i neće da igrađu sve da bi im nešto, razumiješ, udovoljio bolje. Ranije je svaka kuća imala od 8 do 15. Danas toga nema. Jedno, dvoje. Da ti ja nešto objasnim. Ranije se čovjek pitao, on je bio gos u kući, gospodin. Mnogi, ja sam kod moje rene bio gospodin, ja odem, ja sam znao da pijem po vazdugi dan u kafanu. Pio sam ja nekad dosta, ja sam popio jednu ovako, ako nije sam i dvije. Ali sam šutri dan došao i radio ko da nijesam pio. Če žena se sad pita, muškarac se ne pita, no žena, žene sade, one su ti glavne. Žena je ostajala kući. Kaže, kuća ne stoji na zemlji, nego na ženi. Žena je sve postizala, i u mome osustu, da uradi. Podizala djecu i metala i kidala i javila ovce na turniju. Julis, ranije sam ja brao listove od bjelohrastovog drveta, to je srčevina, pa uberi listove odavde gore po 40-50 bremena, ovdje sam znao da uberem po 2 lista, po 100 bremena imalo ako nije više. Ovdje ja sam nova pored rijeke. Jer nekad nijesi mogao da kosiš livade, kosio je svaka, danas livada bagatele, ali nema ko da ih radi. Nema niko da radi, oni što bi radili ne mogu, oni što mogu, oni neće, njeg ne interesuje. Danas u telefoni, samo vidi studije, turi slušalice, ne kaže ti ni zdravo, malo ko pješke i prolaze, ali vidim što prolaze, dovijek vire slušalice iz uši, tamo se sluša neka muzika ili nešto i u telefoni se njire. I ja sam preučio od njih, pa evo i ja.